Pa naravno da mi je veliko zadovoljstvo što su mene izabrali. To je nekako, čini mi se, i kruna ovoga što sam radila u zadnje 2, 3 godine. To je veliko priznanje meni i čast svakako. Pa ne znam puno detalja, ali osnova je da se kreće 7.6. i završava 17.7. Znači, prvenstvo uglavnom počinje 9. 10. tako nešto, još plan priprema ne znam, detalje još ne znam ništa, ko će mi biti suradnici, o tome će se tek pričati i razmatrati, tako da je ovo tek zbilja freška vijest.